levo i desno isto okreće. Gledajte pravo sad. Da li je pritisak podjednak ili ima razlike? Podjednak. Možda ono na momente me malo u levu stranu. Dobro, ali to je tu ne. Ajde sad spustite bradu ovako dole. Kakav je sad pritisak? Pa isto. Podjedno. Dobro. Da. Ne treba vam ništa raditi. Da, nećemo ništa dirati sad. Mogu samo da vas pitam ovako, da snimim. Znači, vi ste nameštali Atlas Enepik masažom pre 8 dana. Da. Koja su poboljšanja kod vas? Šta je to bolje sad? Pa bolje, lakše funkcioniše, onda smanjili su se bolovi u vratu i... U glavi, glava me ne boli tako kao što je bolela. Prvo se bolela svakodnevno. Ili... A posle nameštanja? Posle nameštanja, Za tih 8 dana? Za tih 8 dana mislim da me nije bolela uopšte glava. Uh-huh. Znači bolje je u glavi? Bolje, da. Lakše u vratnom delu? Da, lakše. Jeste još nešto primetili da je bolje? Pa, ne znam sad ali uopšte bolje se osjećam, osjećaj je drugačiji. Psihički lepše se osjećam. Da. Super, da. Pa čim... Vas ne boli glava svaki dan, da. To odmah da. Se lakše, da. Bolje osjećate, pa da. Da. E, super, hvala vam za ovaj intervju. Ajde.